Ti kad razmisliš, ti ozbiljno, brate, i rizikuš malo svoje zdravlje, brate, tim da, što jedeš, mislim, nije to uopšte naivno, ono... A vidi, ja sam krenuo snimam klopu sa 200 kg, ja sam smršao, brate, 55 kg od toga snimam klopu, da. Ujebate. Zato što ja konzumiram velike količine hrane, isključivo kada snimam, a kući nam je frižiderom salatice, vamo tamo, okej, okay, jedem i ja i dalje, ali sad, na primjer, dođe ode na 102 kg prasetine i ja ću da čapnem malo kožuru, ovo, ono, ja znam da ću sutra to da jedem, znači, no, nije mi sad nešto u glavu da krljam svakodnevno, naravno. Imam, da kažeš, i sastanke i ovo i ono svuda se jede, na primjer, najčešće šta naručujem u restoranu privatno jeste grillovani sir i paradajz, ne uzimam meso, ali to je privatno. Da.